Zdravo i dobrodošao u Parkside radionicu. Moje ime je Filip. U današnjem DIY-u ću ti pokazati kako možeš da napraviš pregradni zid od gipsanih ploča. Za to pravimo drveni zidni okvir koji ćemo s jedne strane obložiti jednim slojem gips kartona, a s druge strane dvostruko. Prvo OSB pločama, zatim gips kartonom. I sve ćemo gletovati do kvalitetskog nivoa 2. Kod OSB ploča možeš lakše stvari jednostavno pričvrstiti direktno na zid šrafovima bez tiplova. Također pravimo suvi zid sa metalnim profilima, koji je sa jedne strane obložen jednim, a sa druge strane dvostrukim slojem gips kartonskih ploča. Dvostruka obloga obezbeđuje veću stabilnost i može da nosi više tereta uz odgovarajuće tiple. Površinu smo obradili do kvaliteta 3 i naneli sloj boje pištoljem za prskanje. Sve potrebne materijale i alat možeš kao i uvek pronaći dole u uputstvu za izgradnju. Za obe vrste zidova prvo počinjemo postavljanjem osnovnog kostura. Za to nam je potrebna čista linija zida. Nju označavamo olovkom, metrom i laserom na podu, zidu i plafonu. Ako je srednja linija tačna, prelazimo na metalnu podkonstrukciju. Postoji mnogo vrsta metalnih profila. Najčešće se koriste UW i CW profili. CW se koristi za zid i za vertikale. UW za pod i plafon. Profile možeš lako skratiti na željenu dužinu običnim limarskim makazama. Pre nego što pričvrstiš profile, zalepiš na donju stranu jedan izolacioni trak. On služi tome da se smanji buka. Nakon toga pričvršćuješ profile. Koristi pričvršćenje koje odgovara svojstvima poda, zida i plafona. Čim su ramovi pričvršćeni, možeš da postaviš CW profile u UW profile i postaviš ih na željenu poziciju. Ne moraš ih zavrtati. Važno je samo da svi CW profili gledaju u istom smeru. Svi otvori moraju biti okrenuti na istu stranu. Kada su svi delovi postavljeni uspravno, ovaj ram je gotov. Zatim prelazimo na drvenu konstrukciju. Naše grede su već isečene. One grede koje dodiruju druge delove konstrukcije dobijaju ispod takođe traku za izolaciju. Zatim poravnaš donju gredu po srednjoj liniji, kao i zidnu gredu, pa ih obe pričvrstiš. Nakon toga pričvršćuješ stubove i gornju gredu. Tako je i drugi kostur gotov. Sledeće sledi oblaganje. Ploče se montiraju tako da svetla strana bude okrenuta napred. Jednostavno ih zavrćeš na kostur. Svaka vrsta stender konstrukcije zahteva posebne šrafove. Za metalnu stender konstrukciju koristi se šraf sa finim navojem, a za drvenu stender konstrukciju šraf sa grubim navojem. Obe vrste šrafova su fosfatirane. To znači da su otporne na koroziju, jer gips kartonske ploče privlače vlagu. Pre nego što zavrneš, pazi da između obloge i poda ostane 3 mm razmaka, kako se udarni zvuk ne bi preneo na zid. Inače, jedan element metarske letve je debeo 3,5 mm, što je dobra mera za razmak. Važno je izbjegavati ukrštene fuge. U ovom slučaju, uska ploča treba da nalegne na gornju ivicu, dok se ovaj razmak spušta nadole. Gipsanu ploču sečete tako što zarežete površinu, a zatim je lako možete prelomiti. Svaka spojna ivica treba da ima fazu kako bi kasnije lepo primila masu za izravnavanje. Tu fazu pravimo jednostavno skalpelom. Čim je zadnja strana obložena, možemo izolovati pojedinačna polja. To radimo kamenom vunom. Ako imaš nameru da postaviš električne kablove, sada je pravo vreme za to. Zbog toga treba još ovde da izbušiš jednu rupu. Zatim možeš jednostavno da provučeš kablove kroz ove otvore u CW profilima. Nakon izolacije, ovu stranu možeš obložiti na isti način kao i zadnju stranu.
Ostavio je oko 3 mm razmaka do zida kako bi se i ovde zvuk mogao odvojiti. Sada počinjemo da gletujemo. Traka od tkanine sprečava pojavu pukotina i treba je ugraditi u svaku fugu. Ne zaboravi da odmah nakon gletovanja opereš alat, jer je to mnogo lakše dok je masa još sveža. Kada se zid osuši, pređi velikom špaklom preko svih neravnina kako bi zid bio dobro pripremljen za drugi sloj. I sada idemo prvo do OSB zida. OSB ploče se sada jednostavno šrafe na kostur od profila. Stranice imaju spoj pero-žljeb, pri čemu strana sa kraćom stranom žljeba uvek gleda ka kosturu. Sada naravno koristiš grubo navoje vijke da pričvrstiš ploču. Ne zaboravi da ostaviš 3 mm razmaka prema podu. Kada su ploče pričvršćene, možeš da ispuniš praznine izolacijom i ne zaboravi zaštitnu opremu. Ako želiš da provučeš kablove kroz zid, sada je prava prilika za to. Morat ćeš da napraviš otvore u drvenoj konstrukciji kako bi provukao kablove. Sve te otvore praviš na istoj visini, da bi prilikom oblaganja zida znao gde ne smeš da zavrneš šraf. Ovde nam ne trebaju kablovi i možemo da nastavimo sa postavljanjem gipsanih ploča. Njih možemo direktno zavrnuti na OSB ploču. I metalnu pregradnu zidnu konstrukciju ćemo s jedne strane obložiti dvostrukim slojem. Drugi sloj gips kartona pričvršćujemo pomereno u odnosu na fuge koristeći nešto duže šrafove s finim navojem. Kada su svi delovi obloženi, opet sledi gletovanje. Za površine koje su gletovane postoje različiti nivoji kvaliteta, Q1 do Q4. Q1 znači da je površina jednom gletovana i izbrušena, a Q4 znači da je 4 puta gletovana i izbrušena. Za farbanje mora postojati najmanje Q2 površina. To znači sada ćemo još jednom brusiti i gletovati. Ovo će sada biti Q2 zid. Pustit ćemo ga prvo da se lepo osuši pre nego što ga još jednom izbrusimo. Sada ovaj zid ima nivo kvaliteta 2. To znači da se sada, na primjer, može tapetirati, ali mi želimo da okrećimo ovaj zid i zato bih više voleo da bude na Q3. To znači još jednom gletovanje i šmirglanje. Zid je sada skoro potpuno spreman. Samo ga treba očistiti od prašine, odnosno usisati, kako bismo ga posle mogli naprskati. Dakle, naše demonstracione zidove smo završili. Napiši u komentare koja vrsta suvog zida za tebe dolazi u obzir i samo kreni. Možeš to!